Prošli smo CT smokove, fleševe na te strani, te smokove, vreme je za CT smokove na Miražu, CS dvojci, da naučite nešto novo, da vidite da li ste možda ovo već znali ili ne. Možda vam pomogne da se rank-upujete, možda naučite nešto novo, možda bacite perfektan flash sledeći put kada vas igrač pita da mu flashujete nešto. Tako da mi danas radimo CT fleševe na Miražu, da vam pomognu malo da se to skaperate kako i šta hoćete da radite na CT strani i kako da bacite perfektan flash za vašeg saigrača ili za vas sam. Vi naravno, ukoliko ste novi, obavezno like, subscribe i napišite nešto u komentaru. Imate Discord takođe u opisu. Stavljajte playeve koje ste iskoristili s pomoć mojih smokova, flashova. Napravit ćemo neku kompilaciju, reagujemo na to, pa ćemo da vidimo šta i kako. Takođe, da se zahvalimo sponzoru današnjeg videa, a to je, da li ste ikada možda htjeli da imate ovaj skin? Ili možda čak ovaj? E pa, uz pomoć Hellcase-a, ovi skinovi upravo mogu biti tvoji. Sve što treba da uradite jeste da uđete na link koji imate u opisu klipa, to je Hellcase.rema. S pomoć mog koda dobijete 0,7 centi da otvarate neke kutije kao i 10% depozit bonusa. Ali čekaj, to nije sve. Možete da otvarate kutije, možete da radite case battle-ove, možete da upgradeujete svoje skinove, znači možete sve živo da radite na ovom sajtu. Takođe, svakog meseca zajedno sa Hellcase-om radimo giveaway koji trenutno tamo od 100 do 150 dolara samo za vas. Tako da svakog meseca možete osvojiti nož ili neke dobre rukavice. Tako da brzo u opis, kliknite na link Hellcase Rema i nadam se da ćete usjeti nešto dobro. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo da krenemo. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, mi ćemo direktno da pređemo ovde u CS2 Mirage CT strana da pokažemo neke fleševe kako i šta možete da odradite da uvek nađete perfektan flash za vašeg saigrača ili za vas sam. Mi ćemo ovde na CS2 Miražu sad da pokušamo da bacimo neke fleševe da, eto, vi naučite, ne da pokušamo, da naučimo nešto, ne da pokušamo, izvinite, loše sam se izrazio, ali da naučimo nešto novo, a to su fleševi za rampu, možda kako da bacite perfektan flash za kon i sve te ostale zavrzlame. Flash za rampu ja bacam na sledeći način. Ja uglavnom dođem ovde kod ove kutije. Ako mi neko traži flash za rampu, ako sam ovde KCT-u, nišanim ovde negde, da kažemo, i samo bacim na levi klik. Taj flash, kao što vidite, pada baš perfektno ovde. Ova linija pokazuje manje nego što bi trebalo. U stvari da, hvata, zato što sam mislio da je zbog ove linije. Ovaj igrač ovde je lagan i ovaj igrač ovde je u potpunosti, da kažemo, lagano tog flasha. Naravno, postoji varijacija da vi možete malo na osjećaj da krenete u napred i da bacite taj flash i onda će... Krenuo sam da propadam kroz map. Onda će taj flash uhvatiti ovog igrača koji igra ovde, uhvatit će naravno i ovog, ali ovaj igrač će moći svakako da drži ovaj ugao i da potencijalno nađe frag. Sa sajta bi trebalo uvek da bacite jedan flash, da kažemo ovako, dok vaš igrač iz prozora pikuje, iz razloga što, jel te, ovi igrači kad krenu da šire ovde, budu u potpunosti beli, iako se spuštaju ka konektoru, a ono što možete da radite u kombinaciji sa vašem igračem iz kona jeste da mu vi bacite neki flash ovako, naravno dok vam je smokovana rampa ili nešto, a dok on trči, jel te, u kon, odbije flash ovde, puknu ta dva flasha, on izađe da pikuje, nađe neki frag, vrati se unutra, ali sve je to koordinacija između vas i još jednog igrača koji igra ka A sajtu. Sve u svemu, bacuju se flashevi ovde visoko gore, nekad i ovde, u zavisnosti ako vaši igrači hoće da pušuju mid, bacite taj drugi flash, zato što taj drugi flash hvata mnogo dublje, znači uhvatit će ovog lika koji igra ovde, koji čeka, ovaj prvi flashovi hvataju igrača naravno koji šire top mid i koji se maltene spuštaju ovde, jer ovaj flash, kao što vidite, pada malo iza njih. Ukoliko vaš igrač želi da mu flashujete bottom con, vi to radite na sledeći način, znači bukvalno se samo zatrčite malo i bacite na levi klik i taj flash će pasti perfektno ovde, da vaš igrač može da pikuje, naći će svakog igrača koji i ole gleda ka konu. Postoji verovatnoća da je igrač koji je ovde takođe bude beo,
kao što vidite, ali ukoliko je malo više ovako izvučen ka shortu, neće biti beo, tako da pazite se. Uvek je dobro da imate flash jedan preko, jedan nisko, da bi mogli da nađete čist frag, ali nekad jednostavno nemate flash i ovo može da se iskoristi da se dođe do nekog fraga. Ukoliko ste u prozoru, slomite ovaj vent, dođite ovde, nišanite, bam, pada flash, možete da pikujete lagano, kao što vidite, taj flash će uhvatiti igrača koji je ovde bottom, uhvatit će igrača koji je na short, uhvatit će igrača koji je čak ovde, znači neće ga uhvatiti skroz da bude beo, ali dovoljno da možda, da kažem, on je gledao tu, dok se okrene vi možda potencijalno možete nađete fraga, ali svako igrači koji su malo niže bit će u potpunosti beli i igrač koji je ovde takođe će biti beo. Naravno pazite, jer vi kad bacite taj flash, vi krenete da trčite, okrećete glavu, pazite da, na primjer, pokušajte da overite ovako, i onda da raširite, da nađete taj frag ka midu, zato što ako overite tu, pikujete, uhvatit ćete nekog igrača koji je potpunosti beo i naći ćete lagane fragove. Također, kad ste kod prozora, tačnije džungle, i vaš igrač hoće da mu flashujete rampu, to radite na sledeći način, znači bukvalno dođete ovde, pođete malo unapred i bacite taj flash, možete čak i na walk da pođete unapred i da bacite taj flash. Negde gledajte da je to negde manje više uvek odukativno tu kad bacite te flasheve, tako da ja ih maltene malo zategnem, bacim i evo ti flashevi u lanom padaju ovako, znači u potpunosti beo igrač ovde, igrač koji je čak da kažemo ovde, samo će vidjeti flash kako leti, bit će u potpunosti beo. Nekad ako dovoljno duboko bacite taj flash, može da bude beo igrač koji igra ovde. Samo to je zavisnosti da li vaš igrač hoće da pikuje, da kažemo, malo bliže ovde. Ili, eto, bukvalno možete na ovaj način samo da se zatrčite malo i malo više nišan, da se zatrčite malo, ubacite flash i taj flash je maltene perfektan za ovog lika koji stoji ovde. Biće u potpunosti beo, vaš igrač može da dođe, da raširi, ubije ga, izvuče i to je to. Ukoliko želite da naučite ovaj flash da pušujete under, nije nešto komplikovan, baca se na desni klik i gledate u vazduh, ali čisto ako niste znali možete da trčite, da kažemo bacite ovde flash, okrenete se od flasha i taj flash bukvalno pada perfektno da igrač koji drži ovde biće beo, igrač koji drži ovde neće biti beo, može da vas sačeka, ali bilo koji drugi ugao da uzme, jednostavno ne može da izbjegne taj flash, osim ako ne osjeti da se okrene, ili ako je već trčao, čuje da puca flash, da se okrene na brzinu, ali to su sve već stvari reakcije, vi procenite kad treba da rašujete lover i da li će ovaj flash da vam uspije. Možda i najbolji flash za B site jeste, tačnije za B kuću jeste ovaj ovde, kad dođete ovde, nišanite ovde i samo bacite na levi klik, upada kroz prvi prozor, uglavnom ide u kombinaciji sa još jednim igračom koji će da pikuje iza tog flasha, ali kao što vidite taj flash u potpunosti će oslepiti igrače koje dolaze ka B kući, tako da ovaj igrač ovde može, ako je već na B kući, ovde da puca ili da čuči, sačeka da pukne taj flash, ustane, bam bam bam, izrešeta i ima lagane fragove. Također, ako igrate bez sajt, nešto što morate da naučite jeste da bacate support flasheve ka midu kad se traži neki flash i ukoliko imate flasheve. Ovi flasheve su predobri. Da li za vaše igrače da pikuje kon, da li za vaše igrače da pikuje short, jer gledajte, ako vaš igrač hoće da pikuje short, bam, full beolik. Naravno, ako drži ovaj ugao, ali on će već to da overi, nadamo se pre nego da koluje taj flash. Igrač vas drži odavde, bit će onako da kažemo na sekundicu, dovoljno da vi izađete, da pokušate, nađete neki frag, igrač koji stoji ovde također, znači, jednostavno pomaže dosta, ali dosta pomaže da i, na primjer, igrači koji, evo da kažemo, lik je ovde, drži ovde, bit će na neku milisekundu beo, dovoljno da vi, ako imate dobar crosshair placement, izađete i nađete taj frag na igraču koji je beo, on postoje verovatno će i da čučne i sve, ali pogledajte šta i kako možete da iskoristite, slušajte svoje saigrače i iskoristite flash što je bolje moguće. Ukoliko hoćete da bacite flash za vašeg saigrača koji hoće da puše malo dublje back kuću, možete da dođete ovde, nišanite ovde, i samo bacite na levi klik, znači bukvalno pap, kao što vidite, taj flash pada
ovde negde, što bi trebalo da uhvati igrača koji igra ovde. U potpunosti, igrača koji igra ovde. Tako da ste malte nesigurni, ali igrač koji, da kažemo, igra malo povučenije. Vi svako bi, ako hoćete da radite ovaj play, trebalo bi da smokujete ovaj deo ovde, a to sam pokazao u prethodnom videu, tako da pogledajte smokove za CS2 Mirage i vidjet ćete kako da smokujete sa B sajta dublje B kuću. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, da ste naučili neke nove flashove na CT strani koji mogu da vam pomognu da napravite neki haos na CS2 Mirage dok igrate, dok čekamo intenzivno da izađe full igrica. Vi kao što znate, nastavite da gledate da moje, nastavite da gledate da je meč i samo nastavite da fragate. We'll be right back.